Dragi vodolije, dobrodošli. U narednim danima porukice za vas koje vidim su sledeće. Ovo jeste recimo vaša energija, ovo je takođe, da kažem, poslovi sa zvaničnim listcima ili institucijama, znači ovo je državna zgrada neka što se kaže ili kompanijska. Ovo možete da budete vi ili neko ko predstavlja neku vrstu autoriteta. E sad, mislim ovdje ne osuđujem, znači svi smo mi ljudi i svi, ako ste radili nešto što je na granici zakona nekog ili ako niste poštovali neku vrstu propisa ili slično, sada to može doći ovako ovih dana na neku, da kažem, može privući pažnju nekih recimo inspektora ili tako nešto tog tipa, tako da obratite pažnju na to. Naravno, ukoliko ste vi pretrpeli neku vrstu štete zbog toga što je neko koristio svoju moć nad vama, znači neko vas je prevario, prodao vam nešto sa lažnim izgovorom, a to recimo nije ispravno, tako da možete to da vratite. Znači neki zakon vas štiti, dobijate neku vrstu obeštećenja ili dobijate informaciju kako da zaštitite neki svoj interes. Tako da energije ovih dana su bukvalno takve, da zavisi jel, gde ste vi na tom spektru od do. U svakom slučaju ovdje neka pravda, neko pravo se može zaštititi, dobija se neka vrsta zadovoljenja i dobija se također i neka prava informacija kako da rešite neku situaciju u vašu korist, kako da sebe zaštitite od nekog lošeg uticaja. Naravno, ukoliko ste na, da kažem, nekoj ivici, niste baš poštovali neki propis, niste skupili svu dokumentaciju, imali ste možda već neke neprijatnosti sa nekom vrstom, da kažemo, službi ili organizacije, eventualno osoba, sada možete dobiti posljedicu neku. Ukoliko vi možda niste bili u pravu, to će vama biti jasno sada predočeno. Ukoliko ste bili u pravu, i to će vam biti također jasno i pronaći ćete način da zaštitite svoje interese. Ovako, sljedeće poruke koje vidim, to je vaša kreativnost je vrlo izražena ovih dana. Vodolije neke će biti, ne svi, ali neke vodolije će biti na prekretnici ukoliko ste u nekoj relaciji tipa u troje. Vi sada donosite odluku da li ćete ići sa novom osobom ili sa osobom, da kažem, koja je tu duže vremena u vašem životu. To kažem ako ste u toj situaciji. Ako to nije vaša situacija, sada je ovako prilično dobar moment da vi i vaš partner uđete u neku vrstu nove faze. Također, mnogi vodolije će sada želeti da promene svoj status, tako da ako ste bili sami usamljeni, sada ćete potražiti novog partnera. Ako vam je u relaciji u kojoj ste sasvim ok, znači onda i dalje nastavlja se nešto dobro i nešto čak i još bolje. Također neka dobra vest vam dolazi tu možda kroz partnera ili u kuću, taj se tiče i vas i vaših ukućana, i ta vest je jako nekako dobra i povoljna za vas. Tiče se neke vaše imovine i imate neku dobru vest vezano za to. Ovako, neke porukice još koje mogu da kažem ovdje, da ovdje je zakon na delu, bukvalno. Poštovanje nekih propisa pravde je na delu. Kažem, neko će imati neprijatnosti i neko će dobiti neku vrstu zadovoljenja ukoliko je neka neprijatnost njemu učinjena. U ljubavi vam dolaze onako ne samo dobri dani, nego vrlo sretni i radosni dan i kreativnost vam je izražena, ovo je također naravno i mogućnost nove ljubavi ukoliko je to, da kažemo, vaša želja i vaša situacija. A sljedeće porukice koje vidim, to je neka vrsta zaštite. Znači, ako vam je neko nešto nažal učinio, sada će se, da kažem, ta neka pravda pokazati na delu i bit ćete, ukoliko je to nešto što je aktuelno sada, bit ćete onako zaštićeni od nekih većih problema koje bi inače mogle da proisteknu iz nečijeg, da kažem, lošeg dela.
Kad se poruke ponavljaju, one se onako što se kaže potvrđuju. Znači, to znači to. Sljedeće što mogu da vidim. Ne dozvolite da vam stres onako uzme danak, da izgubite san zbog nekih ono sitnih problema koje možete možda u svojoj glavi da napravite većima. Znači, pomislite odmah, ne, ovo je neka velika ozbiljna situacija. Kada se, znači, obratite pažnju koliko je nešto zaista ozbiljno, koliko je nešto zaista, znači, prava mera stvari je bitna sada da se ovako stavi, da ne biste sebe mučili bez razloga i potrebe. Znači, ja razumijem kad je čovjek pod stresom, da to često radi, međutim, kao što sam rekla, vi imate neku vrstu zaštite i dobijate neku vrstu zadovoljenja, znači, ili neko rješenje dolazi u vašu korist ako ste se sudili, ili tako. Znači, bit ćete zaštićeni. Pravo i pravda sada pobeđuju, ali kažem, naravno, ukoliko ste vi ispravni ili eventualno ako ste vi bili žrtva nečijeg lošeg ponašanja. U drugom slučaju, ukoliko ste vi radili nešto što baš ono nije sasvim kako treba u skladu sa zakonom, obratite pažnju na to, jer postoji mogućnost da se to onako jasno uvidi. Da, vaše misli utiču mnogo na vas. A sljedeća porukica ovdje je, znači, ona dobra vez što sam rekla da stiže preko bračnog para, vašem bliskom članu porodice, eventualno, u svakom slučaju nešto što će radovati i vas i ljude koji su vam bliski, dragi, i baš onako neka lepa dobra vest. Ako ste tražili recimo posao, ovo je potpisivanje ugovora koji će biti baš onako jako dobar za vas i imaće tendenciju da traje kroz vrijeme. Također, ovdje je mogućnost da vi sada odete na neki seminar, na neko usavršavanje ili da vam se ponudi prilika da pokažete šta znate i umete. To je forma nekog unapređenja, dobijate više nekih odgovornosti i nešto tog tipa. U svakom slučaju, vest koja je jako, jako dobra. Eto, toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste odgledali video. Želim vam puno sreće i uspjeha u svemu što je dobro.